26. julsku nagradu za doprinos razvoju poljoprivrede na području opštine Aranđelovac. Na današnjoj svečanosti dobio je i Miloš Milovanović iz Kopljare. Miloše, ti si odličan primjer kako mlad čovek ostaje i opstaje na selu. Bilo je dobri godin, ali čini se više onih teških i više izazovnih. Šta za tebe znači ovo priznanje? Pa, da se zahvalim lokalnoj samoupravi, što su, hajde da kažem, mene izabrali. To znači neki, hajde da kažemo, vetar u leđa. Što ste vi rekli, dosta je bilo teških godina. Vidjet ćemo da li će to da bude jedna i ova od težih godina što se tiče u poljoprivredi, odnosno u mlečnom govedarstvu, u suštini u komplet poljoprivrednoj proizvodnji, od ratarstva do proizvodnje mleka, stočarstva u suštini. Što bi rekao jedan vaš kolega iz susednog Orašca, nije to posao koji se radi 24 sata dnevno, već 36 sati? Ne, mogu da kažem i 46 sati i non stop, pogotovo gde je mlečno govedarstvo u pitanju, to je znači dano-noćni rad. Od jutra do sutra, jednostavno takav je posao gde ne može da se bude odsutno ni minute. Mlad čovek, rekli smo, ali izuzetno posvećen. Koliko država sve to prepoznaje u smislu povećene su subvencije kada je davanje po hektaru u pitanju, sada se govori i davanju po hektaru za sertifikovano seme, ulaganje u stočarstvo. Ima li pomaka? Šta kaže teren? Šta kaže praksa? Šta da vam kažem, iskreno rečeno, iz jednog ugla gledanja nekog pomaka ima. To što je povećane su subvencije za stočarstvo, za mlečno govedarstvo. Da kažem, počela je isplata subvencija, kako sam obavešten. Prilično su proizvođači počeli da dobijaju subvencije, e sad u neku drugu ruku što imamo neke informacije gde se nagoveštava ukidanje premije za mleko, to ako do toga stvarno dođe i ako se to usvoji, verujte, nas nigde biti neće. Neće postojati krava uopšte, što je nažalost žalosno, jer ukidanjem premije za mleko, kažem u suštini, ako se to desi, to je više nego strašno. Jer, da vam kažem, to je nama, iskreno rečeno, čista zarada. Proizvodnja mleka i novac od mleka, to mora da bude ulaganje u proizvodnju, ulaganje jednostavno u troškovi proizvodnje. I čista zarada nam je, sa jedne strane, ta premija koju dobijamo država. Opština pomaže? Pa u suštini, gledajući, da. Koliko je u njenoj moći.